Da je rad u rudniku više nego težak uverila se i naša ekipa. Jedan dan proveli smo sa zaposlenima u rudarsko-topioničarskom basenu Bor. Za silazak u jamu važno je obući se po pravilima, što podrazumeva radno odelo, čizme i obavezno šlem. U jamu se ne može ni bez lampe. Mi smo sve ispoštovali i spremno sa ekipom krenuli ka liftu. Vozili smo se u dubinu rudnika nekoliko minuta, a onda polako izlazak iz lifta i kretanje za vodičem. Kažu da smo sišli na 13. horizont, a odatle smo kroz lavirint tunela krenuli pešaka. Od samog starta, znači sišli smo na 13. horizont, ja sam vam malo pre i rekao da je to nekadašnji glavni transportni hodnik, gde su se kretali lokomotive, vagoni i ruda se transportovala lokomotivskim načinom transporta. Išli su faktički vozovi koji su se transportovali do izvoznog sistema. Sada je sa vremenom, znači eksploatacija rude je sišla na niže nivoe. Naravno, rudar kao rudar, on ide za rudom. Gde je ruda, tu je i on. Tako da smo sada, a ići ćemo i tamo, sišli do 17. horizonta, a transport rude se obavlja i 19. horizonta. Prve rudare zatekli smo za velikom i neobičnom mašinom koja je pravila buku, kako nam rekoše, rade na izradi hodnika. Kakva je ovo mašina? Pa ovo su bušeća kola ili bumer, tako zvano. I šta vi radite danas? Pa radim na izradi pripremnih hodnika u ovom rodnom telu. Tamo vidimo puno bušotina, čemu one služe? Pa to se priprema za miniranje, znači bušu se te bušotine i posle se pune sa eksplozivom. I minira? Da. A koliko vi ovo treba, koliko dana pripremate, koliko traju ovi vaši radovi? Pa sve zavisi od rudnog tela koliko traje. Sad ne znam, jedan org za smenu se buši, znači jedan hodnik, dva hodnika se buše ovde trenutno za smenu. Je li teško? Pa jeste malo. Uslovi za rad su izuzetno teški. Visoka je vlažnost vazduha, mnogo je prašine i gasova, a buka je tolika da su reči suvišne. Srećno! Srećno. Recite nam koliko imate godina? 36. Mlad čovek na jednom odgovornom i teškom zadatku. Jesmo, težak zadatak. Težak posao. Da. Kako izdržavate? Pa, mora se. Teški su uslovi rada, ali mora se. Šta je vaš posao? Utovar. Utovar rude. I radite 8 sati. 8 sati. A pauza? Pauza samo za doručak. Jel može da se živi od rudarske plate? Pa može. Ste zadovoljni? Jeste. Jeste, dobro je plata, ali sve što se radi.
Rukovodioci su u stalnom kontaktu sa rudarima i o njima imaju samo reči hvale. Ovde se radi, evo vidite, to su uslovi, to su rudarski uslovi. Znači, rudar je pripremljen za ovakve radove, on obavlja otkopavanje u svakojakim uslovima. Nije ovde strašno, naravno, bitno je da ima vazduha, znači za bivstvovanje ovde, za disanje. Sve ostalo je, znači, ovo što se malo više znojimo, to je zato što je rudno telo pod većom vodom, većom vlagom i onda i te vode su termalne vode, bez malo. Imaju svoju neku temperaturu koja se kreće do 40-50 stepeni. Idu vode ovde iz nekih bušotina istražnih sa tim temperaturama, tako da je jedan od razloga zašto se mi sad znojimo ovde je taj. Koliko puta često prave pauzu zbog ovakvih uslova? Pa znači po potrebi, oni su sami tu, mislim, sa nadzorom, sa poslovođama i u slučaju da osete potrebu, oni će napraviti pauzu, cigaret pauzu ili već šta. Ali uglavnom su rudari ovde jako vredni i tako završavaju ono što smo mi, da kažem, projektovali da oni rade. Dnevno, mesečno, godišnje. I dok smo mi snimali kako radi mašina za vertikalno bušenje, dva radnika su proveravala njenu ispravnost. Da se nešto proverava? Da, režim rada. On je bravar i on održava ovu mašinu. Znači to je Simba za vertikalno bušenje ovih bušotina. Ali što se proverava? Je li to može da se pokvari? Deluje mi mnogo jako, moćno. Kao i svaka mašina, To što proveravamo, to je opciono, znači ima 3 režima rada, čekići, u zavisnosti od tvrdoće stene, onda se... Na kojoj poziciji ga stavlja, da li na jedinici koje... Kako se to popravlja? Ovde, na licu mesta? Pa nije to kvar, to se ne popravlja. Ali svaki kvar, to je tu na licu mesta se popravlja. Rudnik RTB Bor jedan je od savremenijih, ne samo u Srbiji, već i u Evropi. Mašina koju vidite iza mene vredi od 350 do 400.000 evra. Da bi ona mogla da radi, potrebno je dovesti struju, vodu, ali i vazduh. Za to je, kako su nam rekli, potreban ceo stručni tim, logistički tim, koji pre nego što mašina dođe mora da obezbedi uslove za njen rad. Mašine su novijeg datuma, a nadaju se da uskoro stižu i nove. Mi sad u oktobru treba da dobijemo jedan veliki Wagner, to je utovarivač, i 2 mala. Dobili smo prošle godine 3 bušeća kola, jedna ste vidjeli tamo, imamo još 2 bušeća kola, Pumer 282. Oni su dole u 17, vidjet ćete i njih foto. To su najsavremeniji, barem koliko ja znam. Iako na prvi pogled nema razlike između vertikalnog i horizontalnog bušenja, rudari to demantuju. Razlika je što se ovde radi metodom obrušavanja, znači kolnika masovne proizvodnje, a ovo je priprema što se radi ovim pravo što se buši. To je kratka šipka buše se bušotine od 3 metra, ovde bušimo bušotine do 30 metara. To znači da je vaš posao teži? Pa, kako za koga, mi smo navikli. Ne žale se na težak posao, ali ipak očekuju da država reši problem oko beneficiranog radnog staža rudara. Mislim da bi trebala država malo ozbiljnije da se zapita za rudare, pošto kod nas je problem beneficija. Znači nama sad beneficija po novom zakonu ne znači ništa, za 6 meseci beneficija. Tu bi trebalo malo država da se boji, zato što ima moje kolege koji ne mogu da idu u penziju, znači sa navršenim 40 godina radnog staža, koji su počeli dok ne ispune godine starost od 51 godinu starost. Znači, faktički treba da radi 45 i više godina, znači, da bi ustupio, a za to vreme, znači, to je nesposobno za rudnik. Pokazali su nam i kancelariju u kojoj se napravi pauza, popije kafa, ali i osuši majica. Ovo je takozvana rudarska kancelarija gde smena doručkuje, pije kafu, preslači se, odakle predaje izveštaj na kraju smene, dispečeru, gde se ljudi skupljaju na početku i kraju smene. Da. I ovde imate i telefonsku vezu? I sa celom jamom i preko mrežnih telefona sa ljudima napolje, sa nadzorom.
I koliko često mogu ovde da dođu ljudi da se odmore iz jame? Prema potrebi na početku i na kraju smene. Tu su od pola 4 do 4, od pola 10 do 10 uveče i od pola 6 do 6 uveče. Ili možete ovde da popijete kafu? Može, ima rešao za konja kafe. Ko kuva? Nema ko da kuva sve. Ko kuva, ko prvi dođe, on kuva. Najmlađi. Obično najmlađi su kada se moci. Jel, dok pravite pauzu, jel se malo našalite, nasmejete? Prvo to. Ko je glavni za šalu? Uvek ima neko spadalo u svakoj smeni. Svaki slobodan trenutak koriste da se našale. Mahom su rudari šaljivđine i obično kad se skupimo ovde, pre nego što odemo da radimo, i za nas se i priča, kaže, rudari su, kad pričamo ovde u jami, najveći ljubavnici, a u kafani smo najveći radnici. I kod rudara zna se ko je prvi. Dejan Guskić, najbolji je rudar. Kakav je rudarski hleb? Kako se zarađuju? Kažu da je to hleb sa 7 kora. Pa neki kažu da je tako, neki kažu da nije. Onaj ko ovde stiđe, koji bar jedan dan, on će da proveri, da samo ustanovi kako je. Nije lako, ali kad shvatite da od ovog posla možete da živite, ne da možete vi, nego mora vi i vaša porodica, onda vam je mnogo lako. Kažu da ste vi jedan od najboljih radnika. Jedan među boljima. Nikad nisam rekao za sebe da sam najbolji, to neka kažu neko drugi. A da li je dovoljno samo da kažu ili postoji neka nagrada za to? Pa ima razne simulacije koje se zaslužuju, nadam se, pa i dodeljuju. A šta sve treba da radite da biste bili najbolji? Pa trebate da, kao što sam rekao, da ovaj posao shvatite ozbiljno, da ga ozbiljno radite vi, da vodite računa da ne povredite sebe, da ne povredite drugog i onda sve to bude onako kako bi trebalo da bude. I da sačuvate ove skupe mašine? Pa mašine su bar po meni na zadnjem mjestu, na prvom mjestu je ipak čovjek. A koliko možete da izdržite ovde da radite? Jel se desi nekada da ne možete, da zdravstveno niste dobro u toku dana pa morate da napravite pauzu, da izađete? Pa do sad nam se to nije dešavalo. Još uvijek smo mi među mlađim radnicima. Znači, nismo toliko stari, mada imamo priličan radni staž, ali još uvijek ne osjećamo nikakve tegobe. To ne znači da u kasnijim godinama nećemo osjećati. Jel imate neke beneficije? Da, imamo beneficije na godinu dana radnog staža, dobijamo 6 mjeseci, znači 12-18. A koliko jedan rudar može da zaradi platu? Pa sve zavisi od radnog mjesta na kojem je raspoređen, a plate su tu do 100-110 hiljada. Mada i više, sve, kažem, zavisi od radnog mjesta i od rešenja koje nosi. A je li to dovoljno, s obzirom na to koliko je težak posao? Pa u odnosu, u zavisnosti od okruženja u kome živimo, jeste dovoljno. Ali kad bi uporedili naše plate ovde i plate u inostranstvu, još uvijek je ovo malo plata. U rudniku smo proveli više od 3 sata, a onda smo se do lifta vratili kamionom. Posle vožnje od nekoliko kilometara kroz tunele stigli smo do lifta. Popeli smo se nekoliko stotina metara, a onda smo se zaustavili da obiđemo kafe klub na 389 metara ispod zemlje. Kota je 47 metara iznad nivoa svetskog mora. 11. horizont popularno zvano kod nas u jami. 11. horizont gde je završena eksploatacija. Nekada je, znači, bila eksploatacija, ali kako smo otkopali rudu i sišli na veću dubinu, ovde su, znači, prestali radovi i onda smo ambijento iskoristili da otvorimo klub. A u početku je ovo bila, znači, kancelarija gde su radnici dobijali raspored, znači pri silasku u jamu, zajedno sa
poslovođama i nadzornicima, tu su dobijali raspored šta su trebali da odrade i onda su odlazili na svoja radna mesta. A sada? Sada je ovo uređeno kao klub samo za posetioce, a kasnije planiramo da obogatimo sadržaj još nekim elementima kao što su neke mašine koje su koristile nekada u rudarstvu. Po izlasku iz jame otišli smo i nekoliko kilometara dalje, kako bi videli kako se kopa ruda na površinskom kopu RTB-a u Velikom Krivelju. Ima posla, ali i rezervi rude. Kapacitet na rudi godišnje je 10 miliona tona, a na jalovini je preko 25 miliona tona. Inače, što se tiče rudnih rezervi, znači ovde su overene rezerve preko 300 miliona tona, tako da ovaj rudnik može da radi u narednih 20 i više godina. Mi se tu, da kažem, približavamo svetskim standardima, kupujemo novu opremu, tako da vatamo korak sa svetskim trendovima, kako po kvalitetu opreme, tako i po kapacitetima na otkopavanju i dobijanju bakra. Na prvi pogled običan kop, međutim, kako smo se približavali, shvatili smo da je reč o ogromnim kamionima i mašinama i jamom čija dubina ostavlja bez daha. Dodatno iznenađenje bilo je kada smo upoznali mladog vozača. Je li teško voziti ovaj kamion? Pa nije sve to, znači vreme čini svoje, tako da vremeno navikli stekli se, tako da ništa nije teško. A gde ste dobili dozvole? Potrebna neka posebna dozvola za ovaj kamion? Pa po pravi bi trebalo to, znači C kategorija, znači to je to. Obično C kategorija, ne neka ekstra kategorija. Da. A koliko imate iskustva? Pa od 2002. godine, znači 11 godine kalendarski, znači. Sam na tom radnom mestu. I kažete nije teško? Pa nije teško, nije. To vam posla. Niste me uverili, ali hvala vam. Pa dobro, kao svaki posao, znači ima nekih i dobrih i loših strana, znači u suštini nije teško, znači radite posao. U rudarskom basenu Bor se mnogo ulaže u mehanizaciju, ali se i vodi računa o njenom održavanju. Ovaj ogroman kamion koji vidite iza mene težak je oko 150 tona, a njegova nosivost je oko 220 tona. U RTB-u kažu da ih imaju 22, a njegova vrednost je oko $2 miliona. Ove godine Rudarsko-topioničarski basen Bor obeležava 110 godina postojanja i neprekidnog rada, a rukovodstvo preduzeća priprema program za izlazak iz procesa restrukturiranja. Ovih dana pripremamo program za izlazak iz faze restrukturiranja jer smo savladali sve te poteškoće, znači zanovili rudarsku opremu, krenuli u revitalizaciju topionice, smanjili aerozagađenost i izlaskom iz restrukturiranja mi smo stvarno spremni da sami poslujemo, a spremnost naša se može potvrditi poslovanjem u zadnjih 3 godine. Znači, tekuće poslovanje je pozitivno od, recimo, pre 4 godine kada je negativa bila negde oko $40 miliona. Mi smo već sledeće godine, 2010. imali 36 miliona, 2011. 42 miliona, 2012. $46 miliona dobiti, znači iz tekućeg poslovanja. Spaskovski kaže da su rezerve rude danas procenjene na 1,3 milijarda tona. Nažalost, nije bogata ruda, ona je danas sa sadržajem 0,33% bakra, ali se radi na novim istraživanjima, a direktor veruje da su na dobrom putu da otkriju bogatiju rudu. Zaposlenima u Rudarsko-topioničarskom basenu Bor to je i najvažnije. Neka im je srećno